Dragi device, dobrodošle. Ovo je vaše novo aprilsko čitanje koje ćemo početi za razliku od prethodnih sa Lenormandom, sa tarotom, sa oracle kartama. Za razliku od prethodnog nećemo ići striktno na posao i ljubav, nego ćemo otvarati karte da vidimo šta je to što je najjača energija za mesec april, mesec koji dolazi, drage device. Hajde da vidimo. Sad ovako, drage device, vi koji ste u toj priči proširenja porodice, april mesec je nešto što donosi novine. Da li očekujete prinovu u aprilu? Vrlo moguće. Vrlo moguće da će tu biti slavlja, da će biti vesti o rođenju deteta. Sad isto tako, drage device, bavite se svojom decom, bavite se tim nekim obavezama oko bližnjih. Isto tako, ukoliko planirate trudnoću, mesec april je jako naglašen za trudnoću, drage device. Velika sreća vam dolazi, drage device, u aprilu, proširenje porodice. Isto tako ćete naučiti neke nove stvari samim tim što dolazi do proširenja porodice i obaveza oko iste. Pokloni, ljubav, karijera, uspeh, preseljenje, sve to mogu biti neke situacije, drage device, koje će vam obeležiti april mesec. Isto tako, malo veći izdaci, ali iskreno da vam kažem, ovo će sve biti na dobro i na neke lepe stvari na koje ćete trošiti vaš novac. Opet karta deteta. Definitivno karta kuće, definitivno obeleženi ste decom i nečim novim, nešto novo se rađa. Ukoliko niste u tom dobu da vi imate dete, možda vaše dete ima dete, to jest možda će vaše dete dobiti dete ili ćete čuti vesti o detetu. Svakako proširenje porodice, svakako lepi momenti u vašem domu, u kući, tako da, drage device, pišite, komentarišite. Mislim da ćete jedva čekati da krene taj april mesec, da krenu da se dešavaju ovako lepe stvari oko vas. Neko ima poverenja, drage device, u vas i neko vam bukvalno daje mogućnost da neko vam daje poverenje, neko vam daje mogućnost da se brinete o nekom, neko vam pruža tu priliku da se dokažete, da se pokažete u najboljem mogućem svetlu, drage device. Ukoliko je to priča sa vama, ukoliko rezonuje, naravno uzmite ovo čitanje. Ovo je generalno YouTube čitanje, nije lično, ali ovo skoro kao da je lično čitanje za nekog. Ne znam kome gledam sad i ne znam zbog čega se stalno prožimaju ove karte, ali, drage device, jako lepi momenti u aprilu mesecu. Mnogo mi se sviđa što sam uzela da radim ovakvo čitanje za vas. Dobro. Drage device, mnogo ćete obaveza imati, mnogo ćete imati, da tako kažem, stresa, ali tog pozitivnog stresa, tako da u narednom periodu gledajte da se što više odmorite. Možda ćete malo više žaliti zbog nekih finansijskih, da tako kažem, gubitaka, ali, drage device, ona sreća koja vas čeka u aprilu mesecu ne može da se plati novcem. Koliko god imali nekih izdataka u aprilu mesecu, kažem vam, sve to donosi neku radost na vaš prag, tako da ostanite pozitivni, kao što rekoh, odmorite se. Nova kuća, neki novi, da kažem, neke promene su pred vama, device. Rođenje stoji. Šta da vam kažem, neko će se ostvariti kao roditelj, neko možda kao baka, kao deka. Period, nemojte biti samo tvrdoglavi, uzmite vreme za sebe, odmorite se. Neko će vam dati svo svoje poverenje, drage device, ali vi nemojte biti tvrdoglavi toliko da radite na svoju štetu.
Odmorite se jer nekom trebate, drage device. I taj neko kome trebate će vam u aprilu mesecu pružiti i ljubav i neku, da tako kažem, toplinu oko srca, koliko god da ste bili razočarani, koliko god da vam je bio težak period, sve će to izaći na dobro, drage device. Ja se nadam da će čitanje rezonovati, ukoliko bude, pišite, komentarišite, lajkujte, subscribeujte, pa se čujemo i vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav, device!